vas je stvorio takav, neko vam je dao moć. Bio nezadrživ, srčan, izuzetno jak. Nepobediv. Pamtit ćemo ga po velikim pobedama ispod vode i velikim porazima iznad vode. I kao jednog čoveka koji je iskoristio svoju sportsku slavu da bi se dočepao političke moći. I to što je svoje slavno sportsko ime utopio u tu spiralu zla, to mu nikad niko neće oprostiti. Kako kažu reči jedne pesme, po njemu se ništa neće zvati. Sreda u 20 časova, samo na N1.